Ali, gospodine, slušamo mi dobro šta se govori u ovoj državi, u javnosti, šta govore najviši državni funkcioneri, pa tako, ne znam da li je možda rekao da je ono jedan za sto za jednog Srbina, sto muslimana, ne znam da li je to možda rekao, ali vratit ću se ovde na pitanje Savamale. Možda bi vam neko mogao i poverovati u ovo da predsjednik ne zna ko je rušio Savamali, da prethodno nije utvrđeno, da su gradske službe, dakle idemo ovako, da je elektrodistribucija poprečnom vezom obaveštena iz grada, da je naloženo isključivanje struje u tom delu grada, da je parking servis uklonio automobile koji su smetali rušenju, da je JKP gradska čistoća odustala od čišćenja ulice da ne bi smetala rušenju, da nije Millennium Team porušio kasnije sve te, što vi kažete, udžerice, u stvari legalne privatne objekte koji su se našli na putu vaših maskiranih rušitelja. Dakle, da nije predsednik tvrdio da je najviši državni vrh učestvovao u tome. Možda bi vam poverili da se cela država nije uključila u to da sakrije da ste zapravo vi oni koji su naredili kršenje zakona. Dakle, vaš predsednik, po ovom slučaju predsednik Srpske napredne stranke, na nesreću predsednik iz Srbije jer je oteo to mesto, izloupotrebio ga i svaki dan krši ustav zbog toga, je potpuno jasno da je uključen u ovo. A to što je Veljko Belivuk potvrdio da je on rušio za potrebe najvišeg državnog vrha, nam ne govori samo da je on taj koji je izvršitelj, nego da je najviši državni vrh, odnosno Aleksandar Vučić, povezan sa organizovanim kriminalom i Veljkom Belivukom, koji za njegove potrebe izvršava najveća krivična dela u ovoj državi. I sad to vi ne možete da objasnite. Vas to boli, vama to smeta. A da građani razumeju, pošto ste u ovoj zemlji uspevali i ranije da sakrivate veoma važna i velika krivična dela, ste uspeli da sakrivate od pravosuđa, kako ovo ne uspevate i zašto vas toliko to boli, zašto se jedite, zašto se ovde znojite da objasnite kako nije tako, jeste zbog toga što je u Sky aplikaciji Europol i druge evropske institucije su u stvari potvrdile ovo što ja govorim. To vas boli, razumete? A ne to šta ćete ovo moći da sakrijete, jer uspeli biste to da sakrijete, jer imate kontrolisane režimske medije, jer ste očigledno namestili pravosuđe da sudi po onako kako vam odgovara, pa onda možete slobodno da kažete mi čekamo da pravosuđe uradi svoj posao. A znate zašto? Jer pravosuđe ne radi svoj posao. I znate kako će pravosuđe da sudi. A kako je do sada radilo po ovom slučaju, vidimo jedini koji je odgovarao šef dežurne smene. Građani zovu policiju, kažu, oteo me ovde neko, vezali me maskirani napadači. I šta se desi? Desi se da policija ne reaguje i ne dođe. I mi sad imamo, odgovarao jedan čovek. Zamislite to, odgovarao jedan policajac. A posle se ispostavi da se on nagodio da bi dobio ozakonjenje kuće koju je nelegalno gradio. I on ne dođe da se prijavi da kaže ja sam učestvovao u jednom veoma važnom kršenju zakona, nego dođe da se žali što je malo dobio. E to vam je, ljudi, SNS, e to vam je poštovanje zakona. Malo je dobio. Nije se dobro nagodio, hoće još malo ako može da mu učinite. To vam je poštovanje zakona, ali u ostalom i o slučaju Savamala i ovim drugim slučajima nepoštovanja zakona u Srbiji je govorio i Evropski parlament, pa tako evo iz godine u godinu, a to je na dnevnom redu i ove sednice, iz godine u godinu imamo i Savamalu, i Krušik, i Jovanjicu, a od skora i Telekom u ovim izveštajima. Pa objasnite. Hvala.